Dobrodošli na moj kanal u ovo nedeljno otvaranje od 1. do 7. februara za sve znakove zodijaka. Pa ovako, dragi ovnovi, nedelja pred nama vama donosi veliku sreću i ispunjenje u bračnim odnosima, u poslovnim odnosima. Očekujte neki lepi dobitak, učvršćenje odnosa, pomirenje. I to je to za svu istinu. Dakle, ili ćete dobiti neki možda poklon, možda priliku da se zaposlite ili započnete emocionalnu vezu koja će vam biti na jednu dugotrajnu radost. Dakle, sve što započnete ove nedelje u smislu učvršćivanja već postojećih veza, prelaska na novi nivo, jel, vaše već postojeće veze, može biti u pitanju prijateljstva, ali pre svega ovo je nešto, dakle, vama onako životno bitno. Dakle, to su u pitanju bračni partneri, takođe i poslovni poduhvati. Dakle, ako sada dobijete posao ili započnete ga, potpišete neki ugovor i slično, donosi vam veliku sreću, materijalni napredak, radost, prosperitet. Ako ste zakazali venčanje možda ove nedelje, vaš brak će biti onako dugotrajan, uspešan, plodan, blagosloven, što se kaže u svakom pogledu. Jedna prilično dobra nedelja za vas. Ovako, bikovi. Ove nedelje. Dragi bikovi, ove nedelje budite obazrivi u komunikaciji sa drugim ljudima. Ako je moguće, izbegnite neke svađe, sukobe svakog tipa na poslu, u privatnom životu i tako. Možete doživjeti da, evo sad, ove nedelje otkrijete da je neka osoba bila ljubomorna na vas, na primjer, i da vam to donese neke neprijatnosti, ali dobro je u svakom slučaju i to, zato što će vam ono neke stvari biti jasnije. Većini vas se ove nedelje pruža prilika da predmet neke vaše želje i čežnje sada onako jasno izrazite i možda preduzmete neke korake da to i ostvarite. Ako ste bili u onoj dilemi da ne znate šta želite, sad ove nedelje to možete i otkriti. Dakle, ovo je nedelja velikih strasti i burnih energija. Dakle, malo neka suzdržanost ne bi bila na odmet, ali možda je dobra da se onako pre svega vi sa samima sobom porazgovarate i budete svesni nekih svojih motivacija. Takođe i motivacija nekih drugih ljudi koji su vama bliski sada može sve to jasno i lepo da se uvidi. Kažem, čuvajte se naglih onako izliva emocija, reči, pogotovo ako je to nešto što se duže vreme skupljalo kod vas ili kod te neke druge osobe. Dakle, možete biti iznenađeni ako vam neka osoba onako prosto je pukne film pa vam najzad nešto sve što se kaže ili saspe u lice ili kaže vam i vi budete onako iznenađeni, ali to je nešto što je ta osoba dugo skupljala u sebi pa možda malo eksplozivnije izrazi sebe. Tako, nemojte uzeti i to baš onako katastrofično, nego imajte na umu da, jel, neki ljudi u sebi onako gomilaju, pa kad prasnu onda možda kažu i što misle i što ne misle. Ako je jedna vrlo interesantna nedelja, ne baš možda najprijatnija, ali ne mora da znači. Možete se posvetiti vašem hobiju, na primjer, ne bi bilo loše da višak energije vi sami iskoristite na konstruktivan način, tipa radite nešto što volite, bavite se nekim hobijem, otiđite u teretanu ili radite vežbe kod kuće ili šta god. Dakle, nešto što će vam pomoći da izbegnete onako konflikte. Dakle, savjet je da ova nedelja koja je onako malo burnija prođe što bezbolnije za vas. Dakle, svoju energiju koristite konstruktivno. Blizanci, ove nedelje vama, dragi blizanci,
Ove nedelje vama, dragi blizanci, ovako, a da kažemo, neko će možda preći neke granice. Dakle, ovde je u pitanju utvrđivanje nekih vaših ličnih granica, tipa ovo mi prija, ovo mi ne prija, ili ovo su teme o kojima želim da razgovaram, ovo su teme o kojima ne želim da razgovaram. Dakle, bit će možda nekih delikatnih situacija gde će neko pokušati možda da pređe vaše granice tolerancije ili ćete vi možda naučiti šta su nečije tuđe granice tolerancije. Svakako, sve se može rešiti i razgovorom. Možete dobiti onako vesti neke koje može biti nisu previše povoljne, možda i jesu jako povoljne, ali svakako vesti koje će na vas uticati onako bitno i intimno nivo. Dakle, nešto što je vama lično veoma bitno. Ove nedelje možete sada, jel te, čuti neku vest, obaviti neki razgovor i saznati neke informacije koje su za vas lično veoma bitne. Svaka relacija može da se, da kažemo, modifikuje. Dakle, možda vam je nešto prijalo ranije, a sada vam to ne prija u vezi sa nekom osobom, recimo vam bitno. Možda neka vaša prijateljica, i to možda je bilo momenata kad ste vi delili nešto sa drugom osobom što vam je tada bilo potrebno. Ali možda sad više niste raspoloženi da budete toliko intimni, recimo, sa nekom osobom i onda neke teme jednostavno izbegavate. Ili možda imate neku nasrtljivu komšinicu koja vam ona nađe za slobodno da dođe bilo koje doba dana ili nešto, pa je možda vrijeme da vi kažete, e, ja se ne znam, odmaram od toliko do toliko, ono, slobodna sam od toliko i toliko sati, svrati tada ili već kako god. Dakle, sve se može lepo iskomunicirati i postaviti onako kako vama odgovara. Rakovi, ove nedelje. Dragi rakovi, vi ove nedelje. Ove nedelje imate jednu priliku da obnovite nešto što ste ranije radili i izgradili. Dakle, to je neka aktivnost kojom ste se bavili, možda recimo sa vašim roditeljima ovako provedete neke prijatne trenutke, prisetite se starih dana. Ovo vreme za vas, dakle, ova nedelja vam je izuzetno pogodna za neku regeneraciju, neko osveženje. Možete napraviti male izmene u vašem domu, na primjer, i da će vam to prijati. Možete uneti na neke sitne izmene u vašem izgledu. Dakle, sve ono što vas regeneriše, podmlađuje, obnavlja na neki način, sada u ovom periodu možete raditi, učiniti i prijaće vam veoma. Dakle, ova nedelja je vrlo povoljna za to. Vi koji ste u dužim stabilnim vezama, dragi rakovi, ove nedelje možete ponovo osvežiti, dakle, tu vašu vezu koja je onako duga, dugogodišnja. Dakle, osvežiti je nekako je ponovo podmladiti, uneti svežinu i radost ako ste zapali u neku vrstu monotonije. Lavovi. Dragi lavovi, vi ove nedelje. Ove nedelje rešavate poslovne probleme. Ako ste imali neke dugove, ono, tipa kredite i slično, sada ćete možda pronaći neki način kako da te, da kažemo, dugove smanjite, da ih lakše otplatite. Ove nedelje takođe možete smisliti način ili će vam se ukazati prilika da neku neprijatnu situaciju, nezgodnu koja vas je opterećivala, nešto oko čega ste se puno nervirali, sada rešite. Dakle, sad ćete znati šta da kažete, šta da uradite da biste neku neprijatnu situaciju, onako problematičnu ili nešto oko čega ste se vi mnogo nervirali, sada rešili na jedan povoljan način. Dakle, ova nedelja je jako dobra za dakle, rešavanje raznoraznih problema, situacija i to pre svega u finansijskom smislu, ali sve ono što vas je baš onako opterećivalo, dosta nerviralo. Dakle, sad možete pronaći način da nešto tu rešite. Iskoristite to na najbolji mogući način. Device, dragi device, ove nedelje
Ove nedelje, vi dragi device, dobijate novu radost i krećete u nove pobede. Onako, nešto ste odlučili, dobili ste inspiraciju i sada krećete da ostvarujete, jel, ono što ste zamislili, ono što vam donosi radost i sreću i zadovoljstvo. Takođe, moguće je da neka osoba od autoriteta donese neku odluku koja je veoma povoljna za vas. Dakle, ako ste razmišljali da potražite neku povišicu ili neka poboljšanja na vašem poslu, sada to možete da učinite. Dakle, nedelja je vrlo, vrlo povoljna. Neki autoriteti su vam vrlo naklonjeni. Čak neke zahteve koje sada budete dobijali mogu u stvari se pokazati vrlo povoljnim i dobrim za vas. Pre svega u poslovnom smislu, ali i na ličnom nivou takođe. Škorpije. Drage Škorpije, vi ove nedelje imate slično kao rakovi, dakle ta vrsta energije koja je povoljna za obnavljanje, za regeneraciju, za podmlađivanje na neki način. Svega onoga što ste radili i izgradili. To može biti vaš lični izgled, mogu biti neke vaše dugogodišnje relacije sa ljudima, može biti vaš dom, partnerski odnos, neki vaš projekat, neki vaš posao. Dakle, nešto novo će iznići iz nečeg starog. Dakle, ova energija je onako vrlo u skladu nekako sa vama. Vaš neki prethodni napor ulaganje sada donosi neke nove rezultate. Takođe, možete otkriti da neki posao kojim ste se bavili, koji vam onako nije donosio rezultate, što ste mislili kao nije više profitabilno, sada se može ukazati neka nova mogućnost. Dakle, sada vam sve ono što ste posejali ranije donosi prve rezultate. Dakle, počinje onako kao semenčica kad niče iz zemlje. Dakle, ovo proklijava nešto. Dakle, to može biti nešto vrlo, vrlo dobro. Za vas takođe, sada je potrebno da to što novo se pojavilo odnegujete na najbolji mogući način. Strelčevi ove nedelje. Pa ovako, strelčevi ove nedelje vaši poslovi teku onako kako su tekli do sada uobičajeno, mogu se čak pomeriti neke stvari koje su bili u nekoj vrsti stagnacije. Dakle, ova nedelja je vrlo dobra za posao, neke poslovne onako, a ne baš sasvim nove poduhvate, ali jednostavno posao teče uobičajeno, sve ide nekim svojim uobičajenim tokom. Osećate da ste na nekom pravom putu, da ste uložili energiju na pravi način i vi to tako nastavljate. Dakle, ova nedelja je dobra za onako prosto nastavak nekih stvari. Pomeranje sa ono tačke stagnacije koja je postojala u sferi posla ili možda čak i u nekoj ličnoj vašoj sferi, pogotovo ako ste muškarac, spremni ste za korak napred, za nastavak jednostavno nečega što ste vi zamislili i započeli nešto što vi već radite. Dakle, nedelja koja ne bi trebalo da donese nikakvih specijalnih novih turbulencija, već jednostavno sve teče kako je teklo do sada, što bi se reklo, ali u dobrom smeru, u dobrom pravcu. Dakle, evo, poslovi se odvijaju povoljno, što bi se reklo. Možete naravno pogledati vide za vaš znak, poznak, takođe i mesec, ako znate u kom je znaku, da biste dobili opširniju sliku o dešavanjima u ovoj nedelji. Jarac, dragi jarčevi, ove nedelje. E sad ovako, dragi jarčevi, vi ovu nedelju možete posvetiti ovako najbolje za neku vrstu odmora, pauze. Ako ne možete, jel baš, otići negde na odmor ili nešto. Možete posvetiti određene trenutke u toku ove nedelje vašem odmoru, vašem onako vremenu koje provodite kada nemate nekih obaveza. Ako ne možete naći vreme za sebe,
usled velikih obaveza, potrudite se da bar ove nedelje odvojite jedan dan, jedan sat, jedan minut za nešto što vi volite da radite. Nešto što će vas odmoriti i opustiti, nešto što će vas onako činiti sretnim i zadovoljnim. Takođe, nedelja ova koja je pred nama je vrlo dobra za onako emocionalne odnose. Vodolije, ove nedelje, vi dragi vodolije, ove nedelje vi dragi vodolije možete preduzeti neke korake koje vode ka nekoj većoj vašoj stabilnosti. Takođe, ove nedelje možete obaviti neke stvari vezano za bukvalno zemlju, sve stvari tipa materijalne, pogotovo pravne stvari. Sve ono što je suštinski bitno, najosnovnije za opstanak, dakle to je vaš dom, to je vaše fizičko telo, to je dakle sve što imate, to je vaša odeća, vaša obuća, sve te stvari, dakle sve ono što je onako neophodno za opstanak na ovoj planeti i Zemlji. Dakle, ova nedelja je jako dobra da se eto malo posvetite tim stvarima. Takođe, ako ste već doneli neke odluke vezano ili morate da ispoštujete nečije odluke, vi ćete to ove nedelje raditi. Odluke koje su prave i ispravne i koje su onako tipa od strane autoritete. Dakle, dobili ste neki poslovni zadatak, pa vi sad jel taj poslovni zadatak izvršavate, na primjer. I to definitivno nedelja jeste, opet ponavljam, povoljna za ono što vam je suštinski bitno. Za onako baš stvari tipa koje su neophodne za opstanak na ovoj planeti i Zemlji. Dakle, vaša imovina, vaše zdravlje, vaši fizički posjedi, dakle, da li je to ono što imate uopšte imovina ili ono što vas štiti neposredno, dakle, odeća, obuća i takve stvari. Dakle, malo, ako posvetite pažnje tome, dobit ćete onako dobre rezultate, kako bih rekla. Ako trebate otići i obaviti neki poslovni razgovor, na primjer, potrudite se da se lepo obučete, da se osjećate samopouzdano. Dakle, sve ono što će vam podići samopouzdanje, neki vaš moral, ove nedelje, ako trebate da kažem, obavite nešto što je vama bitno, posvetite se tome, obratite pažnju na vaš fizički izgled, na ono što vas lično čini sigurnim i samopouzdanim. Dakle, ako je u pitanju neki razgovor za posao ili neki bitni događaj na koji trebate da sebe predstavite na neki način, obucite ono što smatrate da je adekvatno i ono u čemu se vi jako dobro, prijatno osjećate. Dakle, makar neka sitnica, čak ako morate nositi recimo na neku odeću koja vam inače nije baš onako najprijatnija za nošenje, tipa ne nešto što vi inače nosite, ali to morate se sad obući adekvatno nekoj prilici, ponesite makar neku sitnicu koja vas čini onako opuštenim, slobodnim, ugodnim, negde nešto u čemu se osjećate dobro. Mislim, makar to bio neki donji veš omiljen ili čarape neke omiljene, mislim šta god. Što bi vam pomoglo da se osjetite samopouzdano, sigurno, lepo, srećno, onako kako treba. Dakle, to će vam pomoći ove nedelje. Ribe, drage ribe, vi ove nedelje ako imate neke zvanične poslove da završite, ove nedelje je jako dobra za komunikaciju vezano za državne zgrade, recimo. Svaki posao koji sad imate u nekoj državnoj instituciji, neke zvanične papire koje morate srediti u nekom periodu, možete srediti evo i ove nedelje. Jako je dobra za, dakle, sve poslove koje imate vezano za, dakle, sve vrste državnih zgrada, ustanova, šta je znam. Dakle, to su ono, sređivanje, produživanje ličnih karti, pasoša, slične stvari. Takođe, ako recimo sada zakažete posete nekom lekaru, zubaru i to, ova nedelja je jako dobra za to, dakle, barem zakažite recimo kod zubara ako vam je potreban ili kod nekog drugog lekara ili šta god. Dakle, nedelja je jako dobra za obavljanje svih stvari vezano za taj tip nekih institucija ili profesionalnih lica takođe. Dakle, ako
želite zakazati kod nekog profesionalca, može to da bude i neki čak advokat ili nešto, ne mora biti baš svaka osoba koja je onako neka vrsta službenika sada, a vi imate neka posla jel, sa službenim licima, sad ove nedelje možete ostvariti veliki napredak i imati onako neku naklonost da se vaši poslovi završe vrlo povoljno. Dakle, ili ih sada dovršite ili barem zakažite ili informišite se šta je vama potrebno ako hoćete, ne znam, nešto da dobijete neku dozvolu, pa tako dobit ćete prave informacije, dobit ćete mogućnost da stvarno neke stvari jako brzo sada završite, ne nešto što bi se inače možda oteglilo vremenski, sada možete završiti mnogo brže. Toliko za ovo otvaranje. Hvala vam što ste odgledali video, lajkujte ako vam se svidjelo, komentarišite slobodno. Možete pogledati za vaš sunčev znak, mesečev znak, podznak, također ako želite dobiti možda neku širu sliku. Svakako hvala vam, želim vam svako dobro.